Grad se polako pripremao da utone u san. Deca iz druge školske smene su se vraćala kući. Ulice su postajale puste. Do zore. Nije ostalo više od jednog časa. Chris Eldridge i Dimitra, Mimi, Kacijanis još su se kretali ulicama pod narandžastom svetlošću. Svetlošću koje je činila da pojedine granule asfalta pred pešacima svetlucaju kao da je put posut šljokicama. Oboje su znali da će ulaskom u periferiju ovo biti zamenjeno igrom senki visokih zgrada i odlazeće ulične rasvete. A kuća izlazećeg sunca, kuda su se zaputili, je još dalje, na samom obodu divljine. Večeras, možda večeras, neka nedefinisana nada, ili je to nekom neizgovorena želja, ili nesvesna potreba, ili, koja tako bije u gladnim mladim srcima, kada izlaze u život, kada idu u susret nečemu, da će se možda, konačno, napokon, desiti nešto novo, nešto vredno življenja. Ili je to samo jedan aspekt homo sapiensima inherentnog instinkta, ići dalje, dalje i još dalje, dok hodamo zajedno, dok hodamo s rukom u ruci, večeras, možda večeras. Kada sam se kao klinka vraćala iz škole, volela sam ova slaba svetla iz stanova, iako u divljini, kao da su mi govorila, nismo sami. I meni svetlost u noći izaziva, uliva sigurnost, ali drugačije, kao da mi vraća neku izgubljenu toplinu, asocira me na stvari kojih se ne mogu sećati. Odgovori Chris, gledajući pravu Mimine oči, onim momačkim pogledom, za koji ne znate, slijedi li neka odvala ili ozbiljna misao. Osjećaj bebe, znaš, onako, fino ušuškane u kolevci, ili bolje još u majčinom zagrljaju. Nasada kratka tišina, verovatno zaostavština iz života naših predaka, koji su svoj budni deo dana proživljavali kupajući se na suncu. Ma izostaje logičko objašnjenje. Ono prethodno je bilo sasvim dovoljno, reče Dimitra, naslonivši glavu na njegovo rame i pritom uputivši najlepši, nežno, prekorni pogled. Tap, tap, tap. Koraci su slijedili jedan drugi. Napred, samo napred, tud, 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 udaralo je srce. Tap, tap, tap. Večeras, možda večeras. Dobro jutro, želimo poštovani gledalci Aleksandru Lukiću iz Novog Sada. Dobro jutro, dobro mi došli. Hvala, bolje vas našao. Kako ste putovali, vi ste iz Novog Sada mi došli? Da, samo vožnjom. Samo vožnjom, dobro. Da. Tamo je Osmeci, ovo je vaš prvi roman i za vas je stala književna omladina Srbije. Jeste, to je roman Prvenac. Književna omladina Srbije raspisivala jedan konkurs koji sam ja pronašao na internetu i tako je priča krenula. Završili ste fakultet, gimnaziju, matematičku i elektrotehnički fakultet, radite nešto sasvim drugo. Ovo je jedan kreativni ventil. Volite da pišete. Kada pišete i šta vas to inspiriše? Ovo je Prvenac, ali to je bukvalno Prvenac. Ja nisam baš nešto ništa pisao ranije. Znači, nemam neke ni pokušaj, ni rade. Znači, ovo je jednostavno, postojala neka potreba da se čovjek umeni, da se kreativno izrazim, a sa druge strane da nešto lepo saopštim, da pokrenem neke teme o kojima sam ja lično promišljao, pa da neka svoje razmišljanje i iskustva prenesem, recimo, nekim mladim čitaocima. Jer je prvenstveno, kada sam krenuo da pišem sa knjigom, ona je bila namenjena nekoj, recimo, starijoj tinejdžerskoj populaciji, međutim, neka ozbiljnost koja je izišla u toku pisanja čini da je knjiga vrlo dobra za čitanje i za ljude sa razvijenijim čitalačkim ukusom. Da mi kažete nešto o romanu, kako ste ga pisali, šta je tematika, je li možda sledi neki nastavak? Ne. Sledeće dela za koje imam već osmišljenu ideju će biti u nekom smislu poruke nastavak, ali što se tiče same radnje, ne, mislim da je ovdje stalo sa pričom, barem u ovom, da. Sve je otvoreno i na čitaocu je da sam još malo domisli šta bi bilo sljedeće. Kažem, kraj je takav da bi bilo čak moguće napisati nastavak romana ili čak, ne znam, film snimiti, ali moja želja da je ovdje tačka i da se ovako završi. I da se upravo svakome ostavi prostor da on sam ispriča neku svoju priču u nastavku, odnosno da krenem u neko aktivno delanje inspirisan knjigom. Upoznajte nas malo sa
sa romanom. Mislim, nećemo sve otkriti i ostavit ćemo nešto da ih gledamo. Da, naravno, čitaju. Naravno. Ovaj, pa, roman Radnja smeštena, kao što se iz naslova može zaključiti, 50 godina u budućnosti, ispred današnjih dana. To je neka budućnost koju bi mi trebali da izbegnemo u suštini i knjiga je upravo tome i namenjena da nas pokrene, da donosimo odluke i da se ponašamo nekako... 2058. Da, da, da. Pa, recimo, da, da. To je nešto baš ta godina... Nešto ste vi to sami, to je nešto po pa, vama ta godina? Ne, više to neka možda asocijacija na Orvela i na njegovu 1984. godinu, na koju knjiga dosta liča, oni koji su čitali su mi takve komentare rekli da, međutim, znatno optimističnija, nije toliko tamna kao što je Orvelovo delo. U knjizi ima dosta akcije, ona praktično je kao Mad Max, što je sad popularan, neki film je izašao četvrti ili koji već nastavak. Znači ima prosto neke road movie akcije, onda postoji neka estetika koja je kao u stripu Sin City. Znači, pošto ljudi zbog ozonske rupe, odnosno sunčevog zračenja, su prisiljeni da žive noću, što se već iz ovog odlomka koji sam čitao moglo već naslutiti. Tako da je sve izokrenuto kao u stripu u Sin City. Imali ste lepu promociju u Novom Sadu, razmišljali se nešto van Novog Sada? Svakako, ali kažem, pošto je ovo ipak jedan početak, sad još nemam neke konkretno ugovorene termine, ali u svakom slučaju postoji namjera da se knjiga prezentira i u ostalim gradovima. Šta se to desi u matematičaru da krene da piše, a ne da računa? Pa računam ja i dalje, radi se to, ali ovo je jednostavno u paraleli. Potreba je, kažem, bila čovjek... uđe godinama u neku rutinu posla i onda želi nešto novo. I kažem, ovo je izuzetno, pisanje romana je jako kreativan proces i sam sam bio iznenađen koliko je to bilo prijatno pisati jedno delo. Igrate basket, vozite biciklom na Fruškoj gori, fotograf ste, amater, večiti zaljubljenik u Dunav, putnik, pa tako idete avionom, brodom, balonom, vozom, čamcem, biciklom, peške. Kažete da dobro putovanje dovoljno samo poželjeti i zatvoriti oči, a može i sa otvorenim, naročito uz dobru knjigu. Lepo rečeno. Hvala. Jeste, mislim, na svim tim putovanjima sam ja, recimo, možda poneki delić koji sam ugradio u knjigu, pronašao, koji mi inspirisao, da li ljudima koje sam sretao tamo, da li nekim scenama, prizorima i tako dalje. Tako da kažem, sve je to i u službi pisanja. Mogla bi neka serija ili film da se napiše na osnovu, odnosno da se uradi na osnovu vaše knjige? Jedna prijateljica mi je rekla da ima dosta ovako elemenata za dramu neku i da ima dram, da je tekst dramski, tako da moglo bi se možda preraditi. Je li dalje razmišljate o nekom, bit će u roman ili možda vaše kolege malo poezija, malo roman? Planirate da to i vaša druga knjiga bude roman ili nešto? Roman, da, ali kažem, recimo, ovo je smešten u 21. vek, a neki, da kažem, u smislu poruke nastavak, će biti smešten u 19. vek, znači malo neobično. Vraćate se. Aleksandra, hvala lepo što ste bili gosti Jutarnjeg programa, želim vam puno uspeha, dođite mi sa novim romanom, nebitno koji je vek, pa neka je. Dobro. Pa neka i 19. a zašto da i ne, neka promocija ovdje u teritoriji naše opštine ili Inčija, Pazova, Srem, uglavnom da malo sa gledalci upoznaju sa vama i sa osmesima i tamo. Svakako. Hvala na pozivu. Biće mi zadovoljstvo da dođem ponovo i da organizujem nešto u Rumi, Inđiji ili naravno u Staroj Pazovi. Hvala lepo. Molim, prijetno.